Dabor, dobro jutro tebi i poštovani gledalci, dobro jutro i vama. Kao što si najavio, ovog jutra pričamo o radu regionalne deponije Pirot, o planovima za narednu godinu. Moj sagovornik ovog jutra, direktor regionalne deponije, Nebojša Ivanov, direktor, dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro i vama, dobro jutro svima vašim saradnicima u studiju i dobro jutro vašim poštovanim gledalcima. Pa gledajte, kada govorimo o planovima za 2021. obavezno je da spomenemo šta se to dešavalo tokom 20. godine u radu regionalne sanitarne deponije, ali uopšte u upravljanju neopasnim otpadom na području grada Pirota. Pre nego što kažem neke konkretne činjenice i konkretne podatke, hoću da izrazim svoje uverenje, a mora da mi verujete, u toj oblasti učestvuje maksimum upravljanju otpada, ne samo na lokalnom nivou, nego u okviru Republike Srbije. I što je najznačajnije, što je naš zaključak i što je nije samo naš zaključak, nego zaključak svih faktora koji učestvuju u upravljanju otpada na teritoriji Republike Srbije, je da grad Pirot postaje polako lider u oblasti upravljanja neopasnim otpadom na teritoriji Republike Srbije, da je prepoznatljiv kao grad koji maksimalno ulaže ne samo u infrastrukturu, nego ulaže u nove razvojne projekte koje, da kažem, u budućnosti, kad kažem u budućnosti, narednih par godina doneće revolucionarni pristup u upravljanju opasnim otpadom na teritoriji grada Pirota. O tome govori činjenica da ste ove godine prihodovali sa 15 miliona više od planiranog, koliko je bilo, 9,5 miliona više nego ono što ste planirali. Pa finanski efekt, on održava poslovanje regionalne sanitarne deponije i mi ćemo tokom 2020. godine od ukupnih prihoda koje ostvarimo, to je nekde oko 60 miliona, ostvariti bruto dobit nekde oko 15 miliona, koje je vrlo značajan procenat ostvarenja dobiti, profita, i normalno taj dobit, profit biće ulagan u infrastrukturu na regionalnu sanitarnu deponiju, pre svega u liniju za sekundarnu separaciju. Kada govorimo o tim, o imidžu grada Pirota koji postaje polako lider u upravljanju otpada na teritoriji Republike Srbije, moram da pomenem sledeće stvari. Znači, mi polako uvodimo i pripremamo da uvedemo primarnu selekciju, znači sakupljanje, razdvojeno sakupljanje komunalnog otpada na pragu domaćinstva, znači idu dve kante, nova linija prevoza, imaćemo liniju za sekundarnu separaciju, polako, znači, uvodimo upravljanje ambalažnim otpadom i komunalnim ambalažnim otpadom, pripremamo sanaciju i rekultivaciju starog smetlišta, pripremamo znači projektnu dokumentaciju i planiramo kako i na koji način da građevinski otpad i inertni otpad koji se javlja na teritoriji grada Pirota, i hvala Bogu što se javlja, znači vrši se gradnja, da on bude adekvatno tretiran, odložen, a ne da završi ni šau ili bilo gde. Uvodimo reciklažno dvorište, znači da svako od nas, od građana Pirota, ima mogućnosti da svoje nepotrebne stvari odloži u reciklažno dvorište. Od sledeće godine sada pripremamo, uvodimo da pored sakupljanja komunalnog otpada u kontejnere, znači građani imaju mogućnosti u određenim vremenskim zonama, po određenim danima, da se sakuplja i sav neophodan, da kažem, otpad, da li je to kabasti otpad, da li je to elektronski otpad iz svog domaćinstva, tako da, i cilj je da smanjimo, znači, količinu otpada, sve te stvari koje govorimo, da smanjimo količinu otpada koje se odlaže na deponiji, da iz otpad ne tretiramo kao, ajde da kažem, uslovno rečeno narodski đubre, nego da tretiramo kao resurs, da izdvojimo sekundarne sirovine koje mogu da završe u reciklažnu industriju, i normalno cilj je da grad Pirot bude čist. Pokrenuli ste i jednu lepu akciju Reciklirajmo za Pirot, upravo u saradnji sa gradom Pirotom, sa javnim preduzećem Komunalac. Da li ima najava da će se ovaj projekat nastaviti i naredne godine, s obzirom na to da je pokazao i građani jesu odgovorni? Kakav je vaš stav iz deponije o tome? Pa gledajte, mi smo prošle godine u sinergiji sa gradskom upravom i javnim preduzećem Komunalac Pirot pokrenuli akciju Reciklirajmo za Pirot. Prva aktivnost je bila prikupljanje PET ambalaže, to je, sajde, uslovno rečeno, plastičnih boca. Mi ove godine, to je sledeće godine, proširujemo kapacitet prikupljanja PET ambalaže, znači mi sada imamo infrastrukturu 200 metalnih kaveza, imat ćemo sledeće godine još 100 novih metalnih kaveza, i sledeće godine proširujemo tu aktivnost sa novim
na novim kontejnerima, posebnim kontejnerima gde će da se odloži staklena ambalaža i s ovim novim kontejnerima gde će da se odloži kartonska ambalaža, karton, papir. Tako da normalno taj projekat Recikliramo za Pirot nije jednokratan, to je aktivnost koja polako se uvodi i proširuje svoje aktivnosti i naš zaključak, nadam se da i vaš je zaključak i vaše sagledavanje kao medije, da građani već polako stiču poverenje u sistem, znači postoji sinergija deponija, komunalac, gradska uprava, građanin vidi da to se odlaže, da to se čisti, da to se odnosi, da to završava, znači mi smo već sakupili 8-9 tona PET ambalaže, koji hoćemo posle nove godine da predlamo našim reciklerima i građani već imaju poverenje. Moja ocena je da mi manje nismo nekulturni, nevaspitani od Nemaca, od Belgijanaca, od Kolanđanina, samo treba da stvorimo infrastrukturu, da građani steknu poverenje na to što radimo je održivo, a ne samo trenutno. Projekat traje mesec, dva, pa posle svi zaboravimo i kad građani steknu poverenje, kad mi odgovorno radimo, onda se javlja rezultat. Šta je sa drugim telom deponije? Druga ćelija deponije bi značila i odlaganje otpada u narednih 15 godina. Koliko je važno i da li postoji projektna dokumentacija i da li su sredstva nabavljena ili planirana i od resornog ministarstva? Pa gledajte, mi kapacitet prve ćelije, imam još par godina da koristimo prvu ćeliju, zbog toga smo ušli u izgradnju druge ćelije. Mi smo uradili određene aktivnosti, izgradnju armiranog betonskog kolektora i druge aktivnosti. Sledeće godine planiramo da krene u zemljane radove, tako da u naredne dve godine završimo drugu ćeliju. Predračunska vrednost druge ćelije je negde oko 2 miliona eura. Izgradnjom kapaciteta druge ćelije obezbedit će se negde oko 15-16 godina da građani ne samo Pirota i Pirotskog okruga mogu da odlažu bezbedno i sigurno svoj komunalni otpad, što je to dugoročan period, i u pripremi programa Ministarstva zaštite životne sredine za 2021. godinu sa 2 miliona eura je ušao predlog da se ministarstvo obezbedi sredstva za proširenje druge ćelije, normalno uz adekvatno učešće i regionalne sanitarne deponije i grada Pirota, i tako da to je proces i aktivnost koja intenzivno traje, koju završavamo. Što se tiče projektno-tehničke dokumentacije, imamo projektno-tehničku dokumentaciju, imamo dozvolu, tako da ništa nije sporno u tom delu i sami vidite da i pored pandemije i pored COVID-19 tokom 2020. godine mi smo pokušali i uspeli da intenzivno razvijamo razvojne projekte i da intenzivno pripremimo te projekte za realizaciju. Znači, za sve te projekte koje mi govorimo, imamo projektno-tehničku dokumentaciju, imamo građevinsku dozvolu, tražimo izvore finansiranja, obezbedili smo određene izvore finansiranja od strane Ministarstva zaštite životne sredine, tako da je to oblast koja, kažem, i zbog toga je naš zaključak, ne naš zaključak, nego zaključak mnogih, da Pirot postaje lider u Srbiji u upravljanju opasnim otpadom na svojoj teritoriji. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru i puno uspeha i sreće i u narednoj poslovnoj godini. I ako mi dozvolite, pošto završavamo 2020. godinu, pošto pred nama je Nova godina, pred nama je Božić, ja bih poželio vama, pre svega, vašoj ekipi, srećnu Novu godinu, lep Božić, uspešnu 2021. Svim građanima grada Pirota bih poželio da više imamo osmeha na licu, da sve svoje probleme nekako uspemo da rešavamo i da budemo živi i zdravi. Hvala vam najlepše na ovim čestitkama i na razgovor. Hvala i vam. Poštovani gledalci, čuli ste kako funkcioniše regionalna deponija Pirot i za kraj jedna lepa čestitka direktora deponije Nebojše Ivanova. Verujemo da ćemo u narednu godinu ući sa mnogo boljim zdravljem i sa mnogo više osmeha. Studio.